ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Draga braće i sestre, čuli smo prvo evanđelje u kojem je Hristos umirio buru i hodao po vodi i time projavio oduvek je čovek imao potrebu da stavi pod kontrolu prirodne stihije, prepoznavši u njima i životvornu silu, ali i razvodnu moć. I još pre nego što se živi konkretni Bog javio našem praocu Avramu, stari narodi su u želji da umire i pokore prirodne stihije, počeli da se klanjaju takozvanim božanstvima, nadajući se da će na taj način umiriti prirodu, pa su se, ne znam nija, klanjali Bogu sunca, Bogu vetra, Bogu kamena, Bogu vatre i tako dalje i tako dalje. Danas je to na neki način prevaziđeno u velikoj meri i smatra se staromodnom verom, jer ga je zamenila jedan drugi oblik paganizma, a koji nije opet prava vera, kao što i ovo nije bila prava vera. Danas čovek u istoj toj želji i nameri da ovlada prirodnim stihijama, ali stekavši ipak neku umeće, neki zanat, neko znanje, stvorio je tehnologiju. I takođe nada se da će biti jednog momenta jače prirode. I ponekad nam to i uspeva. Ali eto, kad priroda projavi svoju silu, dalje to neki zemljotres, dalje poplava, dalje neki virus koji se pojavi, koga to već 2-3 godine ne možemo da se izborimo sa njim, šta god da je, mi ipak vidimo da smo nemoćni. Pa i u nekoj budućnosti, ako još uvek, ako naučimo i dalje neke nove tehnike, znanja i umeća, opet ostaje ono krajnje, a to je da silu smrti čovek ne može da prevaziđe. I da čovek nema sam u sebi tu silu i snagu. Međutim, postoji neko ko je iznad prirode. Jer priroda jeste stvorena i ona dolazi iz nebića. Stvorena je voljom Tvorca, Boga Oca našeg. I kao takva, ona u sebi nema snagu večnog života. Jer iz nebića došla i teži nebiću. Ali Bog je stvorio tvorevinu sa željom da ona ipak bude večna. Bog kaže, sve je dobro stvorio. I upravo čoveku dao je tu jednu posebnu ulogu u domostroju spasenja. I upravo ta želja čoveka da ovlada prirodom, koja se danas pokazuje kao rušilačkom, uništiteljom. Napravili smo taj ekološki problem, izazivamo masovne pomore kako biljnog, tako životinskog sveta. Ali ta inicijalna potreba zapravo dolazi u nama, dolazi od nekog dara koji je Bog nama dao. A taj dar jeste nešto što je božansko u nama. A to je dar slobode. Jedini čovek, za razliku od čitave druge tvorevine, ima dar slobode u sebi. I zato on i želi da ono što ga ograničava, da prevaziđe, da pobedi. Da li je to bolest, da li je to smrt, da li je to bilo kako drugo ograničenje što nas... Dakle, čovek želi apsolutnu i večnu slobodu. I to je Bog u nas usadio. Ali mi to ne možemo stvariti sami bez Boga. Bog je nama dao tu želju, ali On kao
pobedilac smrti i kao tvorac i svedržalac prirode, koji je iznad prirode i izvan prirode, koji je drugačiji od tvorevine, dolazi među nas, daje nam ruku spasenja. I zaista u Hristu jeste naše spasenje. I upravo naša uloga je da tu slobodu koju nam je dao, da je projavimo kao ljubav prema Bogu i prema bližnjemu. I da se vežemo za onoga koji je iznad prirode. Da prevaziđemo na taj način taj jaz, ušavši u zajednicu sa živim Gospodom, koji je došao među nas, taj most premostio i dao nam ruku spasenja, kao što je Petru, koji je krenuo za njim po moru, pa posumnjao i upao u vodu, uhvatio ga za ruku i podigao ga. Ali ljubav koju Gospod od nas traži nije ljubav ovoga sveta. I logika koju on nama nudi nije logika ovoga sveta. Ljubav ovoga sveta jeste koristoljublje. Daj ti meni, ja ću tebi i onda mi se volimo. Ili je to nešto plus, neki minus, neka privlačnost. Uglavnom, ona je uslovljena. Božanska ljubav je bezuslovna. Bog ne mora da nas voli, on hoće da nas voli. I voli nas i kad smo pali, i kad smo grešni, i kad smo loši, i kad smo nikakvi. I pre nego što smo mu se obratili, on je sišao nas radi i stradao nas radi. I zato Bog od nas traži da ljubimo neprijatelje svoje, da opraštamo. Logika ovoga sveta nam kaže, jedi, pi, da bi imao zdravlje, da bi uhranio život. A Bog nam kaže, postite, evo danas počinje ovaj gospodinski post. Logika ovoga sveta kaže, sačuvaj sebe, Bog nam kaže, podaj drugom, žrtvuj sebe. I zaista, Boga u svakodnevnici ne možemo naći, braći i sestri, jer on nije u prirodi, on dolazi od ozgo. I samo slobodom svojom i ljubavlju možemo ga prizvati. I zato nas Bog i poziva ovako u ove nedeljne i praznične dane. Za ljude koji ne veruju, ovo što mi sad radimo je potpuna glupost i ludost. Tu sad ja stojim ovdje u ovom taru, nešto ulazim, izlazim, neku knjigu vrtim i tako dalje, i vi tu stotine, hiljadu ljudi stoji tu, sluša, moli se Bogu. Za čoveka koji ne veruje, to je potpuna glupost. Ima on pametnija posla. Da radi, da zarađuje, da spava, da jede, od ovoga se ne živi. Ali nije tako. I u tome jeste naša vera, i u tome jeste naša sloboda. Bog bi mogao nama da pokaže ko je gazda, ali neće, jer je on Bog ljubavi i smireni Bog koji upravo želi da ga slobodno mi volimo. I on se projavljuje zato kroz naše bližnje, kroz nas ljude koji smo mali i grešni i nikakvi, ali Bog se projavljuje i postojeće sa svakim od nas. I smireno nas poziva i traži da mi bezuslovno, bez prinude, bez dužde prepoznamo Gospodu liku našega bližnjega, našega brata. I kada to uradimo, tada smo zapravo poznali i ušli u zajednicu sa našim živim Bogom. I zaista verujte, draga braćo i sestre, da ovo što mi sad radimo, što dolazimo na službu, što se pričešćujemo, što verujemo da je život u ovoj pričasnoj čaši, u par čestica hleba i vina koje mi verujemo da teli krv Hristova, to je najveća istina ovoga sveta. Sva logika ovoga sveta pašće u vodu. Nije Gospod došao da uništi ovaj svet, nije došao da nam, da ne traži on nas sad da mi iskušavamo našu veru na taj način, da skačemo mi sa smosta i kažemo verujem Bože i tako dalje. Ali svako od nas ima u životu situaciju, ako veruje u Hrista, da mu naša sebičnost i naša neka potreba, pohlepa i tako dalje nam govori jedno, a da nam vera govori drugo. Da nam naš stomak govori gladan sam, a da nam naša vera kaže posti. Da nam naša sebičnost i ubrazdilja kaže ovaj me uvredio, ja ću njega sad da mrzim, ja ću njemu da sad neće mu nikad oprostiti, a vera kaže oprostit ću. To je polje naše borbe. Tu se zadobija carstvo Božije ili gubi. Znajte, nećemo naći Boga u svakodnevnici.
moramo da odgovorimo na prilike koje nam se daju. To su prilike, da projavimo istinu, slobodu, ljubav, da se odazovemo na Boži poziv i da verujemo u ono što crkva propoveda, da se pričešćujemo i da verujemo da je u tome život. I na taj način, na kraju, Gospod koji je istina, put i život i koji je rekao zaista, zaista vam kažem, on će pokazati da su njegove reči jače od logike i od nauke i od matematike ovoga sveta. Ali na nama je, braći i sestre, na našem srcu jeste da odabere. Nije lako biti hrišćani i nemamo svi mi veru 100%, što bi rekao naš brat Zosim. Svi mi verujemo manje od tih 100%. I trudimo se da verujemo. Pa evo apostol Petar, koji je bio čuven po snazi vere, kad je video Gospoda kako hoda po vodi, potrčao je ka njemu, ali posumnjao je, nije on imao snag, dovoljno vere. Ali ipak je krenuo ka Gospodu. I mi tako mučimo se, poprcamo se, ali idemo ka Gospodu, ne odustajemo, borimo se, trudimo se, a daće Bog, ništa sami ne možemo. On je taj koji nas čuva, koji nas prati, koji kao roditelj nas malo vaspitava, nas ponekad nas malo i ćušku nek udari, ali tu je da nas miluje i uvek je na strani čoveka, nikad ga nas neće ostaviti. I zato znajte, kad god u životu izaberete ljubav prema bližnjemu, prema Bogu, kad god se okrenete ka Hristu, pa makar s druge strane bio ambis, provalija, grotlo, vulkana, šta god, izaberite Hrista i pobedit ćete. Jer on kaže, ja sam pobedio sve. I on kaže, onaj koji umre mene radi i ljubavi radi bližnjeg radi, taj će biti živ. I to je istina. Neka bi nam Gospod dao te vere koju imao apostol Petar, neka bi nam dao snage, neka bi nam dao ljubavi da svakda, u svakodnevnom našem životu pobeđujemo naše izazove i da svaki dan Hrista prizivamo i aktualizujemo u našem životu. Amin, neka tako bude. Živeli.